dan, nalazimo se u osnovnoj školi Dragiša Vuković-Španac i razgovaramo sa učesnicima projekta Univerzalni dizajn i projektno učenje. Sa nama su nastavnici i učenici koji su sproveli aktivnosti u poslednja 2 meseca. Razgovaramo sa nastavnicom Snežanom Dimitrijević, nastavnicom matematike i učenicima Anđelom Matić i Urošem Đorđevićem. Anđela, šta ti se dopalo kada ste učili kroz projekte i zašto? Pa, najviše od svega mi se dopalo to što smo pred završetak osnovne škole, znači pred veliku završnicu, imali ogromnu i sjajnu šansu da se kao tim, kao zajednica dokažemo u jednom projektnom zadatku. Obnovili smo sve što smo učili od početka školovanja i to smo radili kao tim. Svi timovi su bili ravnopravni, svako od nas imao neki svoj zadatak, svi su ga odlično ispunili i bitno je da smo svi zajedno radili. Šta si novo naučio u projektu? Razgovaramo s učiteljicom Marijanom Friščić. Možete li nam reći nešto više o projektnom učenju i temu koju ste obrađivali? Učenici 4. razreda su 4 godine izučavali projektnu nastavu i uvek su sami birali temu. Ja sam kao učitelj bila zadužena da im negde pomognem u odabiru iste. Oni su ovog puta odabrali temu pod nazivom Snažno telo, snažan um, hrani se zdravo i bit ćeš bum. Na samom početku tog projektnog zadatka oni su želeli da sastave jednu anketu, odnosno da se uključe učenici od 3. do 8. razreda i da vide da li se oni pravilno hrane, kojim sportom žele da se bave, da li je on adekvatan za njihov uzrast, a u svemu tome nam je pomogao i jedan stručnjak koji je nakon te završene ankete njima ispričao podrobno, znači kako i na koji način i koliko obroka treba da imaju dnevno i da li se oni pravilno hrane. Nakon toga oni su imali za zadatak da 7 dana vode dnevnik ishrane gde su videli da promene bar 2 loše navike koje su u njihovoj ishrani zapravo. Šta ste naučili novo o sebi i drugima? Naučili smo kako se vrše ankete i kako se radi u timskom radu projekte svi. Mnogo deca koji je na času uglavnom nisu aktivni. U ovom projektu su bili zato što su oni pucali su na računarima, pisali razne stvari po papirima i dobro smo se svi slagali. Nije bilo nikakvih problema. Da li bi voljela da imaš više projekata u školi i zašto? Da, voljela bi da imamo više projekata zato što se više družimo, naučili smo kako se analiziraju ankete i to možemo da primenimo u svakodnevnom životu. Razgovaramo sa nastavnicom istorije Jelenom Milosavljević. Šta je cilj ovog projekta Holokaust? Istraživački zadaci učenika na temu Holokaust su pre svega upoznavanje sa istorijom ovog naroda i sa onima šta se sa njima desilo u toku Drugog svjetskog rata. Sve te podatke istražuju samostalno u okviru projektnog učenja i negde nam je cilj bio da se neguje kultura sećanja i da se kod dece razvije empatija naravno i prema drugim narodima. Ja sam Janja Gazdić, učenica 7. razreda. Pre 6 meseci kada smo krenuli temu o Holokaustu, bila sam neinformisana o ovoj temi. Sada, posle mnogo predavanja i mnogo učenja o ovome, mogu da kažem da se moje znanje dosta proširilo i moje mišljenje o ovoj temi da nam je pomogla da izgradimo empatiju u društvu. Razgovaramo sa Vesnom Anđelković, nastavnicom tehnike i tehnologije. Kako se zove vaš projekat i koji je njegov cilj? Projekat se zove Moj um veštački ne raste, a zapravo cilj tog projekta je da učenicima približimo najnovija dostignuća iz oblasti tehnike i tehnologije, u konkretnom slučaju veštačku inteligenciju, ali ne sa aspekta teorijskih znanja, već na način kako pravilno da koristimo veštačku inteligenciju, da ona nama služi i pomogne.
Ognjene, kako možeš ti da iskoristiš veštačku inteligenciju u svakodnevnom životu? Pa, veštačka inteligencija može na više načina da se koristi. Nekim zamišljaju da će to možda da bude neki robot, neka naprava koja će da ode u kupovinu za nas. Ja smatram da će to da bude jedan softver koji će da bude specijalizovan za vršenje zadataka koji da bi pomogao ljudima, odnosno u ovom slučaju meni. Projekat koji sam ja realizovala sa polaznicima 3. ciklusa FOA je Ugrožene ribe Srbije. Zašto baš taj projekat? Kada smo radili o ugroženim životinjama, videla sam da ih je to posebno zanimalo i onda sam rešila da probudim kod njih svest o zaštiti prirode i svest o tome kako ugroženost, to jest iščezavanje jedne vrste može da utiče na biodiverzitet. Odlučila sam se da to baš budu ribe, zajedno, u dogovoru sa njima, jer u Kragujevcu postoji slatkovodni akvarijum gde čuvaju veliki broj vrsta riba, između njih postoje i neke ugrožene koje smo mi baš zajedno i pominjali. I u akvarijumu takođe rade i veštački mrest, uzgoj i reintrodukciju riba, pa tu su oni mogli da saznaju od naučnih saradnika šta sve akvarijum čini da zaštiti te ugrožene vrste. I mogu vam reći da se to njima jako dopalo.